Dobro, evo, pitanje s kojim me silujete već zadnjih, ne samo mene, već i njega, već zadnjih par mjeseci, onako, mislim da je vrijeme da vam odgovorim, ako već niste skontali sami, da li si dalje u vezi sa Sergijem? Ne, očigledno ne, nisam. Da li još voliš Sergija? Da, naravno. Kako ti je posle raskida? Teško je, čudno je, neka nova situacija, ali držim se. Zašto ne pričaš o raskidu kada je Sergej već rekao da ste raskinuli? Zato što je to nekako sveže. Ja volim da pričam o stvarima koje mogu da me dotaknu. 25 i 1,5. Ovo je jedno interesantno pitanje. Zašto ne radiš... U Bože, me sačuvaju. Šta misliš o Srđu? O Srđu mislim sve najlepše, kao i do sad. Pretalentovan, predivan. I želim mu sve najlepše, naravno. Da ostvari sve što je zacrtao. Ali ste ostali u dobrim odnosima. Jesmo trenutno... treba neko vrijeme da se smire strasti, da se smiri situacija. Pa... kasnije ja nemam problem ni da ostanem prijatelj s nekim, niti da se viđam, ali trenutno je to sve